Kompanija NIS je pionir u izveštavanju o održivom razvoju, čulo se na predstavljanju izveštaja ove kompanije za 2017. godinu, kada je ujedno održana i panel diskusija pod nazivom Održivost inovacija. Posebno smo zadovoljni što smo postali uzor kompanijama u Srbiji kada poredimo naše izveštaje održivog razvoja u proteklim godinama. Nadam se da ćemo biti primer i u budućnosti. Velika kompanija kao što je NIS ima jednu zajedničku stvar sa mnom, sa jednim malim čovekom koji ima samo 27 godina, jeste da pomažemo ljudima i da brinemo o podizanju svesti o raznim događajima u ovom društvu. U panel diskusiji su, pored generalnog direktora NIS-a, učestvovali Olivera Andrijašević, predstavnica revizorske kuće Ernst Young, zatim Filip Ilić, učesnik korporativnog programa NIS Energija znanja i Miroslav Lutovac, direktor sektora industrije Privredne komore Srbije. Naravno da principi odgovornog poslovanja su globalni, univerzalni principi, ali moramo da budemo svesni da u tom smislu oni koji su istureni, koji se vide, koji taj primer ne samo rečima nego i delom, a NIS je upravo primer takve jedne kompanije, omogućuju da i mnoge druge kompanije krenu njihovim putem. Vlada Republike Srbije posvećuje veliku pažnju ciljevima Ujedinjenih nacija vezanih za održivi razvoj, a NIS je lider u ovoj oblasti. Sjajno je što naftna industrija Srbije je to prepoznala, što je u svoju politiku, u svoje korporativne pravila i ponašanje uvela tih 12 ciljeva i to je nešto što ćemo mi pokušati da nametnemo i da ispromovišemo pre svega prema velikim energetskim kompanijama koje pored svega ostalog moraju posebno da vode računa o stanju i njihovom uticaju, njihovog rada na životnu sredinu. Direktor Ćurdenjev je najavio da će kompaniji NIS i u budućnosti među prioritetima biti ulaganje u društveno odgovorne projekte i razvoj zajednice.